Slušamo Nika Kvintet. Nika Kvintet predstavlja svojevrstan ansambl koji tradicionalnu muziku Balkana izvodi na poseban i jedinstven način. Nastao je 2017. godine na inicijativu Nikoline Kovačević i njenih kolega, a čine ga klavir, klarinet, perkusije, kahon, gitara i glas. Predstavit će nam se sa dve tradicionalne numere, Mario Čeromori i Gde si bilo, jare moje. Dočekajmo i njih jednim aplausom. Hvala vam.